Dobar dan. Gospodine Sašo, pa je ovako stalno? Pa čim padne kiša, ovo ovde bude poplava, semafori kod Rode tamo se pokvare, ne rade. Ne rade ni semafor? Pa sad ne znam da rade, ali kad padne kiša, obično ne rade. E to samo ovaj deo ili ima i na tamo? Pa ne znam, malo sam vozio danas tako. Hvala da, lepo. Neće da preduzmu, gledaj šta je. Bo, šta ćemo da radimo s ovim? Ne znam, šta misle ovi komunalci ili ko je nadležan za ovo, gledaj šta je. Pa kažu da je to šesti kolosek. Svaka kiša je ovo šta nam donosi. Uvek ovako. Uvek tako, evo. Su nekoliko vozila zaribala spod ovog. Jel' tako? Da, bače nas. Pa evo ja snimam pa neka vide. Pa, hvala vam. Samo čizme, nema drugo. Ovo je hrabar.